Nedavno je u centrali Demokratske stranke Srbije održan sastanak kom su pored ostalih prisustvovali i predstavnici Srpskog otadžbinskog fronta. Tom prilikom je načelno dogovoreno da se napravi što šira koalicija, ali o uslovima participiranja u toj koaliciji tek treba da se pregovara. Nastavak razgovora nije precizno zakazan, ali je dogovoreno da ga Demokratska stranka Srbije zakaže u što kraćem roku. Šta se može očekivati od tog sastanka i da li uspeh sastanka znači i zajedničku listu za predstojeće izbore, pitali smo Sinišu Kovačevića, predsjednika Srpskog otadžbinskog fronta. Pa trebalo bi da znači zajedničku listu, s tim što taj spisak svakako nije konačan. Tu bi trebalo da se nađu još neke političke organizacije, primjera radi Istočna alternativa, Srpska mreža, Srpska liga i tako dalje. Međutim, znate o čemu se radi? Ovde prosto na političkoj ponudi u našoj zemlji ovog trenutka imate jako mnogo stranaka koje imaju potrebu da Srbiju što pre uvedu u Evropu. I postoji jedna značajna grupa, dakle, stranaka, ali još značajnija količina ili procenat naroda koji to ne želi, koji, dakle, nema ništa protiv Evrope, nema ništa protiv evropskih vrednosti, civilizacijskih, političkih, kulturoloških, ako hoćete, gastronomskih, je li tako, ali prosto ne vidi Srbiju u toj megalodržavi koja je administrirana, birokratizovana i koja je jedan, verujem da ćete se složiti sa mnom, jedan veliko germanski projekat, je li tako, smišljen upravo iz tih razloga i pobuda. I sad vi imate jedan mali, prosto istorijski i politički paradoks da tu refleksiju nemate u parlamentu. Dakle, tih 40% ljudi u Srbiji, bogami, možda i koji više, je li tako, u zavisnosti od ispitivanja, a onda nemaju svoje političke predstavnike. I sad je prosto bilo neophodno i potrebno da sve što ima, dakle, ideju i stav da je Evropa komforna grobnica za male narode, treba da se skupi, treba da se ujedini, dakle, i da pokuša da pronađe sistem vrednosti koji će temeljiti na viškovima, sličnosti, ne na razlikama. Tako da, taj prvi sastanak je prošao gotovo unisono u slaganju i prihvatanju potrebe da se uđe u jednu kolonu. Međutim, znajući, znam ja nas, znate taj citat, kako ide dalje, neću iz pristojnosti da kažem, sad tek treba da se razgovara o tome šta i kako. Ja bih jako voleo da svi ljudi koji slično misle, uključujući i Pecaroše iz Zrenjanina i montere i instalatere iz Svilajnca, budu, dakle, pod tim jednim barjakom, tako, sad da li će biti, vidjet ćemo. Sastanku u centrali Demokratske stranke Srbije prisustvovali su i predstavnici Dveri, Zavetnika, Prave Srbije, Ekološke zelene stranke, Liberala Srbije, Ravnogorskog pokreta i Ruske stranke.